Jelbutin je relativno malo selo, ali naravno kada nema vode onda je to veliki problem. Mi smo tamo već uradili jednu istražnu bušotinu, nađena je izvesna količina vode, mišljenje stručnjaka Rudarskog geološkog fakulteta je da bi možda u blizini bilo potrebno da se uradi još jedna bušotina i da će možda biti izdašnije ta bušotina. I u toku je tender koji će za par dana biti završen. Ja se samo nadam da ćemo imati izvođača radova, jer jednostavno svi koji se bave ovim poslom čini mi se da imaju neke profitabilnije i bolje poslove, jednostavno se ne jave na naše tendere koje raspisujemo. Ja se nadam da ćemo mi imati izvođača, hoćemo tamo da uradimo još jednu bušotinu, naravno nema nikakve garancije da će tamo biti voda, jednostavno moramo da probamo da to rešimo na taj način. Tako da, nadam se, kažem da ćemo najprije imati izvoljača, da ćemo naći malo veću količinu vode nego na prvoj bušotini i da polako krenemo da rešavamo i taj problem sa vodom.